A, čovječ. Gledaj što vidiš. Da li će biti dole u ulicu? Jelane, jesi ti punio? Jesam. Morila si? Moja se kako. Ne može da skrene, ali nemamo već. Ne znam da je par, znaš. Snimaj već. Sigurno. Nije nešto veliko. Letlo je, da. Dobro, ovdje znaš, evo je ovaj. Sad mogu se čuti. Ovo skrene ovaj snijeg. Ovaj huk, jel? Dokle ćemo? Nikad, samo ga snima. Ovo je nešto sve još nismo doživjeli. Jesmo, sjetali smo krma, svaštaće, lisice. Prošli put vaja, ne znam da si to srna, šta? Tam cuko pa. Brava, učinu, Ovo je domaći, ovo je domaći, jer. Jo, kad si kad pokažem, reci, vidi, sreća, pa nisi pošao. Volim da ga vidim sprije da jedu, malo snimim, znaš. Sad ću krenu, da. Neću, moram se na lipsu. Ima sad. Trebalo smo ga pucati. Da? Šta misliš? Ovo je čuo neko policija je bilo nešto nejavno. Došlo, ništa. Doće je, gdje će to od policija? Šta čuje neko? Puce, nešto. Mogu smo ga na gore roknuti ko ništa. Sad opet malo imam puća, ne znam koliko imaš kalovika. Koga na ovoj sve ima puća. Pa ne sam ja jedin u pištva, sam to nemam njega roknuti. Evo, to je pusto, ne? Koliko ima kalovika na to? A? Zato to ovdje dobro se vam siđe, daže, uzmo ga uzmo. Bar prošli kao ono, kad tamo ne bija riječ. Da smo ga gore, kad smo god mali ljudi ovdje. Jer... Čem pogan, prije gola da uđe. Če ranije štetije u ovdje tiče. Koliko se more tući ti imao Matisu? 6 minuta, on već kad ga snima. Kako ga snima? Ja. Oj, brat, slatki, on će pretrčati.
će on u Kalinovi tako? Kako se to smenamo u Kalinovi? Hoće svoj. Što neće. Ga nabira caj, neš pobiti. Možda pokazati dole puško. Stigla da ti njega. Vidite ga utiram u grad, ne? Povući me. Mislim, nisi vidio. Hoće. Ovdje mogu poslati. Ovdje je sad manje snijega, krenut će one. Koje mi je moglo da mi trpi. Listi smo vidjeli, listi stoji i jedno od te. Listica ne mi cijela. Dobro, on je opet malo divniji, znaš. Sad nećemo mi da živimo u ovom Kalinoviku. Još metu nismo sreli, njega ćemo neći još. Za Ivi. A? 10 minuta. Trči, ja. Oj, jebno, gledaj svoj. Moram trčat care pol dana ovako, da ne stane. Ja. Zabali, svi još zabali. Svjetla sa strane, da malo stane i da ga malo ne smije pobeći. Neki dolazi. Izgleda, ja znam, ali izgleda, ja ga ne vidim. Ne znam. Isto prsteno, da, ali zdje to nikak vidim, da. Nismo da ja. A. Tako mi mnoge zadnje. Aha. Uzbrdom, da je ja bio uzbrdom. Ne bude ništa ovako. Mori da ste, da. Srbac.